Ne očekuj da ti neko kaže hvala kada nešto dobro za njega uradiš. Koliko puta čujemo šta sam sve uradila za nju ili za njega, ni hvala nisam dobila. I ne treba. To je odraz te osobe, a ne vas. Znači, ako je vama bilo srce na mestu i vi ste to uradili zato što ste htjeli nekome da učinite, da pomognete nekome, vama će Bog zahvaliti, a to je mnogo veća zahvalnica od nečijeg hvala. A ovamo te mrzi što imaš više ili što si uopšte u mogućnosti da mu pomogneš. Tako da, nemojte da očekujete hvala, ni od koga. Ako nešto želite za nekoga da uradite, uradite to čista srca, iz čistih pobuda i to je to. Zaboravite na to. I nemojte se hvaliti time. Kako kaže u Svetom pismu, kad pomažeš nekome, pomozi tako da tvoja desna ili leva ruka ne zna šta ova druga ruka radi. Znači da niko ne zna.